Otvaranju još jednog maloprodajnog objekta trgovinskog lanca Medius u Staroj Pazovi prisustvovali su mnogobrojni sugrađani. 16. u nizu ovog lanca, savremeno opremljeni objekat je površine 350 kvadrata prodajnog prostora. Veliko je zadovoljstvo Mediusa što smo u ovoj godini otvorili tri maloprodajne objekta, što smo pustili jedno veliko skladište u rad da bi mogli imati dobru logističku podršku za naše maloprodajne objekte. Pustili smo objekat od nekih 900 paletnih pozicija i sada smo u fazi, zapravo ukrovili smo jedan objekat od 500 kvadrata, to nam je budući pogon za rasecanje i preradu mesa. I kupili smo nekoliko lokacija na području opštine Stare Pazove i opštine Zemun. Trgovinski lanac Medius nastavlja da se proširuje i razvija i na taj način obezbeđuje i radna mesta sugrađanima. Samo u Staroj Pazovi je zaposleno oko 55 radnika, a ukupno u Mediusu ima oko 310 zaposlenih. To je jedna dobra stvar što se dešava kod nas. Mesna zajednica pozdravlja ovakve stvari i naravno želi da bude obostrano zadovoljstvo između građana i ovoga lanca. U Mediusu se potencira na proizvodima domaćih proizvođača, a u kvalitet i bogatstvo ponude sugrađani su se već uverili. Insistira se na uvek svežem voću i povrću, mlečnim proizvodima i mesu, a kako bi se izašlo u susret potrošačima, tu je i uslužno pečenje. Pitali smo sugrađane da li su zadovoljni novim objektom i kupovinom u Mediusu. Jesam zadovoljna, sam baš lepo, fino. I blizu je kuće. Pa odlično je, odlično, super je. Jel ima svega? Ima svega, samo još para. A inače ima svega. Fino, fino, sve je lepo, dobar izbor. Što je najvažnije, nama je tu blizu. Trebalo je ovako nešto. Fino objekat, ureden, pravo spremljen za pravu trgovinu. Prezadovoljno. Lepo mi je, svega ima, blizu mi je. Šta da vam kažem? Zadovoljan sam, dobro. Tu mi je blizu kuća, nemam eto 50 metara. Dobre si cijene i sve, nema problema. Bile su u Mediusu i prvo cijene dobre. Ispred objekta obezbeđeno je i 20 parking mesta kako potrošači ne bi imali problema prilikom dolaska u Medius.